Jubilarni 10. rođendan, pre svega sve čestitke. Pa da se vratimo malo na početak, ipak je ovo rođendan koji treba proslaviti, da se vratimo malo na dane kada je sve ovo počelo, kada ste osmislili sve i te prve godine. Da li je bilo teško i kako je danas? Pa verovatno je bilo teško, to je bilo davno. Bilo je pre 10 godina. Pa okej, volimo to što radimo. Principu volimo to što radimo i to je glavna stvar koja nas ovako vuče i održava nas svih ovih 10 godina. Da, bilo je teško, bilo je teških trenutaka, ali u principu svi pamtimo one lepe. Tako da nismo mi mnogo znali šta nas čeka sve, pa smo to nekako išli korak po korak, ne znam. Danas ne znam da li bi krenuli opet isto. Dobro. Mi smo prošle godine kada smo pričali, vi i ja, u ovom periodu, ovo osveženje je bilo u gradiću. Vi ste meni rekli da planirate da festival proširite na nekoliko dana ili da se nešto promeni. Za sad se je promenila lokacija, prvo zašto, a drugo, da li ćemo uspeti da ovaj festival vidimo nekoliko dana, ne jedno večer? Dobro, lokacija je promenjena iz poznatih razloga, znači tvrđava da se renovira i to je glavni razlog, jedini. A ovaj drugi deo, ne znam, teško jer mi smo i u ostalom i ovaj festival najavili kao poslednji iz više razloga, glavni je to taj neki, zakružili smo neku priču, osetili smo da smo za ovih 10 godina ispunili tu neku misiju od koje smo krenuli i da tu treba da zatvorimo na lep način sve to. Ono što sam i danas rekao opet na vašem radio gostovanju kad sam bio kod Neše, to je da mi bez ovoga ne možemo u principu, tako da bit će sigurno koncerata, bit će festival možda u nekom drugom formatu, na neki drugačiji način i sve to. Ovo je jedna, da kažem ovako, zatvorena priča što se tiče nas, a vidjet ćemo sledeće godine ili kad već kako će situacija da bude.